se ugrali, no. Da se još ključe za ugrajanje. Pa dobro, sad. Tek, tek. Tako je bilo napolje. Kaže, ovi nemaju. Može godinu kad su kupusne. A? Šta će, hladno. A oni blicku god su u autobuse koji palili taj plin, što se kuvane. Da. I tako malo sklače. Pa da. Pa idi bež, zima. Ja i nosim na noge, probam. Ja nosim cipele, zato patike su mi došle. Ništa ne smo raspili. Pa i možete zanositi. Jela može da ostanu. Ovo. Pa ta jela ne mora držiš tu u nosu. Pa dobro. To može u bunker ti da. Pa sutra. A nema ovako ništa kvarni. Sir, margarin, to ste možda ostali. Pa i taj margarin to možda uneseš. Što, ne treba? Pa nije da ne treba, nego znači, jedno sam ja. Ako to staviš u tepe, to će se oto biti. Ne, ovde ima ledo sutra. E, kupla. Molim. Imao neš da ti kažeš da i ovo uradi. Šta je uradi? I treba mi one maksir da mi staviš malo nešto. Čekaj, sad ću ti staviti jedno za pušač. Pa će najgori se. Opet. Za leđa. Pa dok će da me pališ. Išio si ovaj neke blokade, šta je dogleda. Neki nekci. Stalno me pali. Čekaj. Moram i ovo moj da te pali, kad si mi najbolji. Uhuhuhu. Kad si mi naj. Oj, oj.